Oooo, pa gdje ste biznis seri? Dobrodošli u novi video i danas ćemo pričati o tome kako sam sa 17 godina za malo, tužen sa strane američke korporacije Zippo. To su oni upaljači, to sigurno znate. I sad, ko je gledao prošli video, on zna da sam ja imao neki biznis za kojega sam ugotovio da je malo pretežak za mene i da sam se odlučio da hoću neki malo jednostavniji biznis kojega mogu sam sfinancirati. I tako sam se vratio ono back to the drawing board, kako kažu Amerikanci, znači nazad, i tu naletim na te skice, papire, one prve kad sam ja se setio da hoću biti preduzetnik, i tu naletim na svašta, a među njima i na jednu dobru ideju koja mi se tad baš svidila. I to je bio u stvari Zippo upaljač koji je bio prevratan i znači napravljen kao u ogrlici, jel? Ja sam tu video neku dodanu vrednost za sve ljude koji su pušači ili se puno bave sa nekim outdoors, da su puno vani, znači neki kemperi i tako. Ja sam vidio puno puta kod kolega da izgubi upaljač, da ga zaborave, ne može ga naći u džepu. I ono, bilo je praktično, znaš, staviš upaljač oko vrata, uvijek znaš gdje ti je, ne smeta ti u džepu, ako si pušač baš je bilo efikasno za koristiti i tako. I ja, i dve, i tri, odem lepo u delavnicu, uzem neki taj upaljač, izvrtam, provučem po kabel i to je nastao taj prvi prototip. I tako ja to počnem nositi malo po školi, gledam šta ljudi govore, malo požurkam ovo, ono, vidim da neki interes tu ima, naš, ono, cool efekt je bio, naš, gdje si to kupio, gdje si to našao, ono, i to meni već signalizira, ok, možda bi tu mogao i neki biznis da bude iz toga. I na nekoj tački ja pričam sa mojim mentorom, Markotom, i ja mu ispričam to i kažem mu da bi to možda bila dobra ideja, kažem mu sve zašto, kak je plan, šta i kako, ali mu i kažem da ima jedan problem, da sam ja napravio sajta neki research, da sam našao upaljače u Kini, da znam koliko košta, ali da ako hoću biti konkurenčan, neku dobru cenu da mogu ponuditi na strankama, moram kupiti veliku količinu. I ta količina je bila na 200 upaljača i neke druge stvari, i to je nama bilo na par 100 eurova. I sad, kao čovjek ili kao dečko sa 16 godina, pare su uvijek problem, bar za mene tad bile. I ja pričam to Markotu, mi sedimo vani u Ljubljani, lep dan, pijemo piće, i on ako razmišlja i kaže, znaš Sandi, ja nikad nisam bio investitor, ali meni se čini da bi ovo mogla biti neka dobra prilika da ja za neke manje pare se isprobam u toj ulozi, jel? Možda bi ti ja mogao dati te pare, ajmo se mi sad dogovoriti kako, šta i kako. I on izvuče van iz svog ruzaka A5 neki beležnicu i jedan list otrgamo i mi počnemo tamo pisati u sred Ljubljane prvu pogodbu koju sam ja potpisao za neki biznis i najvjerovatnije on za investiranje. Lepo napišemo sve i kako, odemo do bankomata, on digne te pare i meni ih da, i tako se počela neka ta suradnja oko Zipneka. Tako smo nazvali mi taj produkt, jel? I tamo dođe ljeto i taj projekat sam ja sebi video, ono, ili idem negdje raditi za neke male pare ili otvorim svoju prvu firmu, počnem sa nešto sam baviti. I to je bio moj takozvani summer projekt, job, jel? Ja naručim tu robu iz Kine i to sad, naravno, uvijek se čeka, a u to dobu dok sam ja čekao robu, bila je akcija, znači idemo. Website, logo, sve te stvari, tu mi je pomogla jedna prijateljica koja je sve to napravila za džabe, kako je to inače ide u nekim početkima u biznisu, tako da hvala još jednom i za tu uslugu. I onda sam gotovio vrlo brzo da mi ćemo trebati neku video produkciju, trebat ćemo neki video kojega ćemo moći šerati na Facebooku i takvim stvarima, i to treba snimiti. I naravno, nemaš para da platiš profesionalca, nego sve radi sam. I zato ja angažujem svoje najbliže kolege, ovo, ono, ajde ljeto i nemate šta raditi, trebamo snimiti neku reklamu, ja napravim neke scenarije, kako ćemo i šta ćemo. Bio sam dobar sa ravnateljom, pa sam na školi posudio njihovu kameru da su mogli snimati. Jedan kolega se javio će to sve skupa džabe zmontirati. I tako mi baš jedan dan dođemo u centar Ljubljane. I tu ide sad neka prva luda priča u toj čitavoj priči, jel? Dođemo mi u centar Ljubljane, bilo nas jedno petero, sedmero. I svi dođu osim ova jedna kolegica koja je imala vrlo bitnu ulogu u tom klipu. Ja ju zovem, ona kaže, joj, izvini, bolesna sam, ne mogu. I šta ćemo sad bez nje? Znači, čitav scenarij pada, treba nam neka ženska uloga. A to tad nije bio tako lako ni način. Ja razmišljam šta ćemo, i to je onaj problem s ovim mentalitetom kome sam pričao i prije, kad ja vidim tamo u parku leži jedna plavuša mlada cura. Ja razmišljam, pa ona leži tamo već ona pola sata. Ona sigurno nema pametniji posao, nije dosadno. Možda ju zajebemo baš da pomogne, naš. Ja do nje tamo, pitam zdravo, kako je, šta? Vidim, ona ne priči slovenski. Ona o nešto u engleski, ovo, ono. Ja nazad, odakle si? Kaže, ona iz Finske. Ja skojao, nema šanse sad, ko će zajebat turista da nam pomogne, naš. Ja ipak probam. Kaže, snimamo ovaj cool produkt, ja je pokažem produkt, ovo, ono. Bi nam pomogla, ono, naš, treba nam usluga, bla, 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 bla. Kad ona odjednom, ajde, može.
I tako stvarno, mi smo znači zajebali jednu curu iz Finske koja je bila u Ljubljani kao turist. Prvi put nas je srela da nam je pomogla snimiti video reklamu koja za koju je znala da će biti negdje znači objavljeno, znaš. Tako da to je ono baš bilo, mi smo smijali smo se oko toga još jedno mjesec dana, ja mislim. I ima ta video još uvijek na YouTube-u, tako da će ga kamerama sigurno staviti dole u opis videa da se možete pogledati. Ta plavuša, to je ta cura o kojoj pričam. A bilo je tu još zanimljivih priča, jel Marko, baš tad kad smo to snimali, on me zove, ja kažem snimam ovo ono, šta ti radiš, kaže, evo me došao mi jedan rođak, znaš kako ga Mercedesa ima novog, kažem, direkt, bravo, možemo mi to nešto nas kombinirati, bi mogli mi taj Mercedes njegov malo snimiti, ko da snimamo neki rap video, ne reklamu, razumiješ. Kaže Marko, može, sad ćemo mi ovo, ono, i on baš ni dve ni tri stižu, i Marko i njegov rođak sa Mercedesom, mi snimamo gore na gradu, ovo ono, mislim, bilo je zanimljivo. Te priče, improvizacije su uvek zanimljive, ima dosta i smiješnih stvari koje se dešavaju, ali da se tad video neki MacGyver, ja mislim da bi bio ipak ponosan na nas. Jel? Ta priča se završi, ja dobijem robu, idem, uzimam robu, nosim kod kolege u delavnicu, tamo sam ja to vrtam, bušim, vežem vamo tamo. Ne pitajte kako to ono, improvizacija brate, improvizacija, kad moraš, šta se mora nije teško, tako kažu, jel? I tako je bilo i kod mene. I sad, prošli su te 2-3 mjeseca ljeta, došla je škola. I još jedna luda priča koja nastaje tu je kako ja, učiteljici za filozofiju, prodajem taj moj produkt, zipnik. Pa da vam ga prvo pokažem, to je zipnik, znači to je nastao posle produkt, upaljač na kao ogrlica, staviš oko vrata i za one kojim je to okej, okay, i imao neku dodanu vrednost, jel? I tako, vidi profesorka filozofije na času da ja nešto imam oko vrata, vidi da se nešto zajebavao s kolegima i sad nju zanima šta je to, šta se tu dešava, na šta imaš to oko vrata? Kažem ja, pa zipnek, pa šta ti je to zipnek? Kažem, pa to je moj produkt, ja se s tim bavim, znaš. I ona, ha, kako, šta? I tu počinje sad ta sales pitch, znaš. Ja se palim i malo iz jebancije nego iz stvarnosti počnem njoj pričati neku priču kako je vatra bitna za čovečanstvo, da smo se mi svi počeli socijalizirati oko vatre, družiti, da smo se naučili govoriti zbog vatre, da razumeš? Da zato ja cenim vatru i da hoću da je vatra uvijek sa mnom. Ja cenim tu energiju i hoću da je uvijek sa mnom i da baš tamo gdje mi je najbitnije, znači kod mog srca. I ona nekako na tu priču nasjela i na kraju samo kaže: pa to je genijalno, da ćeš mi jednog, koliko košta, ja ću uzeti jednog. Znači ljudi, ja se ne zajebavam, učiteljica ispred čitavog razreda kupuje od mene taj zipnek, jedan upaljač. I onaj koji je bio, sigurno gleda neko koji je bio sa mnom tada u školi, hoće se sjetiti, sigurno će se nasmijeti, mi smo se tada isto smijeli ko budale toj prilike, ali to su sve te neke iskustva koje stečeš, znači koje dobijaš, neke prodajna i takve neke stvari koje ti koriste više manje kasnije, ali mora se to ne desiti, jel? Ali ta jedna prodaja, to mi nije bio cilj i nikome to, ja mislim, i nije cilj. Ja sam vidio neku veću sliku, ja sam imao cilju da kad sve to završim i bude imao robu, pošaljem taj jedan upaljač nekom Amerikancu, youtuberu, koji je tad imao 400.000 subscribera i to je bio kanal baš koji se bavio s tim, znači upaljači, noževi i takve stvari. I to su gledali, znači, neke potencijalne stranke. Ja sam imao u glavi, mi to pošaljemo, on napravi me džabe reklamu, šta me košta moj produkt i ta poštarina i to će sipati pare, znači budale će bacati pare na to, znači tako sam imao mentalitetu. I, nažalost, 14 dana prije nego što sam imao plan da mu to pošaljem, ja dobijem kući poštu. I sad stiže neka pošta debela, koverta, ne znam od koga, ja sam mislio, ma to je neka reklama, tako nešto, ali ipak otvorim. A nutra na 17-18 stranica, upozorenje prije tužbe. Znači, Zipo je nekako naletio na moju, na online stranicu, jel? I njim se tu nije svidilo, pošto su bile tu neke slične stvari sa njihovim upaljačima. I oni su unajmili firmu na Balkanu koja se bavi sa IP-om. I ta firma meni poslala, znači, upozorenje, pretužbu, patenti, šta sve ne valja, šta valja i tako. I naravno ti ko dete, u stvari ko dečko od 17 godina, nije mi bilo dobro, u najmanju ruku, jel? Usrosa se, brate, pravo da vam kažem. Piše tamo sve da skinete sa interneta, da napravimo recall, znači sve što je prodano da se vrati, da se sve briše, da, znači, ništa, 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 i još da im platimo te sudske troškove. A ja ni punoletan nisam, znaš.
I sad mi angažujemo tu Markota, a Marko ko Marko, 1, 2, 3, on je to rešio, Marko je dobar čovjek, dobar je s ljudima, i on je tu nekako njima tu neku meku priču dobio, ona smirila se je i na kraju smo došli do toga da sam samo trebao sve da smaknem, ali nije mi bilo treba platiti znači nikakve troškove što su nastali i tako, što ipak je mi puno značilo, jel? I tako se završava ta neka priča Zipneka, bilo mi je teško, vrlo me bolelo, ipak ja sam skoro godinu dana kad sve skupa staviš investirao u tu firmu, puno emocija, puno energije, para i nije ti sve jedno. Nije ti sve jedno zato što nisi ti nešto failo, nisi se ti odlučio da ćeš prekinuti to raditi, neko ti neko je došao na put i rekao, gotovo, stani, nećeš više. I to je ono, emocije pucaju, a šta će, šta, tako je došlo. I tu smo morali stati. Trebao sam nekoliko vremena da sam došao sebi, da sam se oporavio. Ali, nek spoiler alert, u roku jednog godinu dana ja sam se podigao iz tog pepela ko neki Feniks. I tu je nastao neki novi produkt koji se zove Sandigo i u kojemu ćemo pričati možda malo kasnije. I još jedan fun fact ide, ja kasnije kad sam došao na fakultet, ekonomski, tamo sam imali smo pravo, predavanje iz prava, znači tu su advokati, doktori prava stvari da bi tamo predavaju, jel? I bile su neke vežbe, bili su te neki satovi za pričanje i tako. I ja odem tamo sa tom upozorjenjem pred tužbom, znaš, i dam mu te papire i on meni prva stvar što kaže, jesi ti proverio te brojeve patenta? Pa isko, provjerim. Pa što da provjeravam? Pa to su meni pravnici poslali, oni se ne zajebavaju, tamo je sve po PS-u. Ako piše, to piše, to je istina. On je samo pogleda ovako i kaže, provjeri ti to. I ja baš odim kući i provjerim te brojeve patenta i vidim da je to sve već odavno poteklo. Znači sad, više manje to što su oni naveli, bilo je takozvani bullshit. Tu bi na kraju bilo ko koga zajebe da smo išli na sud, ali ipak mi je drago da nismo išli, pošto to je ozbiljna korporacija, da su htjeli, mogli su me kupiti i mene i moju čitavu familiju, tako da ipak se izašlo ok. Ali ipak ono, to je neka lekcija koju se naučiš, znači ako prije imaš u glavi pravnik, ako nešto pošalje napisano, to je tako, pa možda i nije. I tad sam učio lekciju da ja oko prava, ako dođe takva neka stvar, možda greška što smo radili, što nismo baš nekog pravnika tad. Iznajmili da on to provjeri, te patente, to da vidiš ili ima tu neke istine, ili to samo ono kao, kako se kaže, znači ko će koga zajebati. Moje bizniseri, tako ti je to. To je priča o mojom prvom pravom failu ili drugom kad pogledam sve skupa, jel? Ali iako je to fail, tu je, trebao sam to iskustvo. To je neko moje ono pravo iskustvo nekog projekta od početka, pa i do neke prodaje, možemo tako reći, jel? I tu se čovjek puno nauči. Dobiješ taj mentalitet da vidiš šta je trebao stvari napraviti i to nije tako lako. Naravno u biznisu, znači, niko ti neće reći napravi sad to, napravi sad to. Ti moraš gledati šta su neke stvari koje je dobro napraviti da na kraju te vode ha tvojim cilju kojega si sam postavio. I samo to da sam ja išao u toj smjeri, znači ja kad sam napravio prvi korak u taj biznis i svaki dodatni korak što sam pravio ka tom pravcu, nekako je to mene već formiralo i moju karijeru za nadalji 10-20 godina napred, jer već sam ja postao biznismen. A biti biznismen, to nije odluka, to nije karijera, to je način života. Zašto je to način života ćemo pričati možda malo kasnije, ali nije to ono što kažu Amerikanci, 9 to 5. To je čitav dan, to je čitavi 7 dana u sedmici i 365 u godini. I šta sam se ja sad još tu naučio? Naučio sam se koristiti WordPress, tad je to prvi put bilo ono, zamijenjeno nešto novo. Naučio sam se ipak nekako sad kad gledam, sam se naučio da sam napravio tad dosta greške. Ja? Ja sam tad nama uložio, ušao unutra, daj mi 200 upaljača, daj mi 200 onog, neke velike cifre, zato da nama od početka praviš profit. Ali to nije baš najbolji način. Na početku je treba sve praviti sa minimalnim ulaganjem, sa minimalnim troškovima i treba je prvo istestirati stvar. Znači, što manje ulaganja istestiraš, ako se pojavi potencijal na trgu, tek posle se investira. Ja zamislio da nisu bili to upaljači, zamislio da su to bili neki auti ili tako nešto, ne bi bilo par stotina eura gubitka, nego mnogo, mnogo više. I to je ona vrlo bitna stvar u biznisu i to je jedna od greški koji mnogo od vas prave. I ja sam ih pravio. Kad uđeš u biznis, samo trošimo pare, treba mi to. A još niti znaš da li će to iko pomirisati, a ne kupiti. I
to je vrlo, vrlo bitna lekcija koju sam se naučio. Ne samo iz toga, još i iz drugih biznisa koji su slijedili iz toga. E pa moji bizniseri, to je to, neka priča o nekom mojem prvom ozbiljnom biznis iskustvu, neke lekcije sami vidite, nešto malo smo i sami mi pričali o tome, ali više manje svrha ovog videa je bilo to da vi vidite neku takvu ludu priču nas biznisera, kako to ide, taj roller coaster, gore dole i sad gdje se završava, nije uvijek možda ni odvisno od nas. To je to za danas, vidimo se u drugim videima i zapamtite nešto. Bolje da učite na mojim greškama nego na vašim. Bizniseri, viđamo se!